sreću da sam došla preko agencije za zapošljavanje koja više ne postoji. Zaista ne znam kada se ona ugasila, ali znam da sam i mimo te agencije slala svoju biografiju na različite sajtove za traženje poslova. Dakle, ukucala bi bukvalno u Google-u job search in Dubai. I onda ti izađu određene stranice i prosto sam slala gde god da sam videla, ja sam slala. Jeste, ja sam došla na kraju preko agencije za zapošljavanje, ali sam ja i tekako imala mnogo više intervjua sa drugim kompanijama koje su me kontaktirale na osnovu mojih aplikacija. I to i dan danas tako funkcioniše. I nakon 7 godina ljudi dolaze ovde tako što jednostavno apliciraju iz ugodnosti svog doma i nekome se njihova biografija dopadne i oni prosto dobiju priliku da dođu da rade ovde. Da. Kako je tekao intervju? Šta oni očekuju na tom intervju za posao? Kako je tvoj... Mislim da to jako puno zavisi od pozicije za koju aplicirate i industrije za koju aplicirate, ali recimo mislim da na tom nekom početnom nivou, recimo, ne znam, ako biste došli da radite ovde kao, ne znam, frizer ili kozmetičarka ili konobar, znači tako neki onako, ne neke menadžerske pozicije, ovde su ljudi onako veoma fleksibilni po pitanju znanja engleskog. Znaju oni da vi ne razgovarate na engleskom na dnevnom nivou kući, da imate barijeru i da vam nije lako i da kažete nešto na engleskom, da razmišljate, pritom ste nervozni zato što imate intervju. Mislim, postoji tu jako puno faktora i svaka osoba koja intervjuiše neku osobu koja nije u Dubaju, nego je bilo gde u udobnosti svoga doma, a ne ovde, onako su fleksibilni i to mislim da zaista nije presudno, međutim ljudi se najviše za to uhvate kada kažu pa ja ne mogu, kako ću ja sa engleskim. Engleski je nešto što naučite, kada vas onako ubaci život u vatru i nemate drugog izbora da vidite te kako ga naučite, tako sam ga ja naučila. Moj engleski je zaista bio onako na nekom minimumu. Ja se sećam da sam imala sve neke beleške okolo ekrana, po kolenima, mislim gde god da sam mogla, samo da bih se setila da kažem neke stvari, rečenice sam učila na pamet. Ja sam se tako pripremila za svoj intervju gde sam izvadila na engleskom pitanja pa išla na Google Translate pa sam to prevodila jer nisam razumela. Moj engleski je zaista bio na nekom onako minimumu da mogu da se sporazumem, ali daleko toga da sam ja bila sposobna da napravim intervju na engleskom. Ali možete, mislim možete.